u moj krevet. Jedan pao s kreveta, ostalo ih 9. 9 ljudi gusara, još ne znaju ko sam. Jednog sam uspavao, ostalo ih 8. 8 ljudi gusara, ja ih oštro gledam. Jedan pao u nesvijest, ostalo ih 7. 7 ljudi gusara se popelo na brez. Jedan pao na glavu, ostalo ih 6. U svakom pobegu, ja ih se ne bojim. Ja dišem duboko i gusare brojim. Loše im se piše, pokazuje stanje. Mene sve više, a njih je sve manje. Krenulo u svet, jedan se izgubio, ostalo ih 5. 5 ljudi gusara, lete ko leptiri. Jedan pao u bunar, ostala su 4. 4 juta gusara, beg su njima 3. Jedan puko od muke, ostala su 3. 3 juta gusara, a protiv njih ja. Jedno nas zatreslo, ostala su 2. U svakom pobegu, ja ih se ne bojim. Ja dišem duboko i gusare brojim. Loše ih se piše, pokazuje stanje. Mene je sve više, a njih je još manje. A pogled na letan, jedan se okriznuo i još ostao jedan. Jedan ljudi gusar, postao je medan, prosto se istopio, ostao ni jedan. U svakom pogledu, prošlo ne znala, sad je sve u redu i može da se stava. Stvaranje je zdravo, organizmu prija. Stao sam gusare, pa sad stavam i ja. U svakom pogledu, prošlo me strava, sve je sve u redu i može da se stava. Još stvaranje je zdravo, organizmu prija. I stao sam gusare, pa sad stavam i ja. Baš su ovi gusari strašni. Toliko traži da na kukama imaju glavu točku. Jer se ne pravo, ko će sad kad kuku glavu točku? Ne tražim.